Jer smem da... To smo napravili. Ovo je za nas rekla Aleksandra. Ona nama je to ispričala. Taši. Da. Ovdje mi šminka. Aleksandra Ninković-Tasić je ovo vama rekla. Da. Vi ste toliko divni da ću ja da umrem sad. Vi ste genija. Učiteljica pobednica. Naša učiteljica je pre nekoliko dana osvojila nagradu grada Beograda iz oblasti obrazovanja. U utorak 18.4.2017. smo išli na dodelu nagrade u Skupštinu grada Beograda. Nažalost, nismo mogli da uđemo, ali i dalje nam je bilo lepo, bilo drago što je učiteljica primila nagradu. Našli smo se u školskom dvorištu, išli smo autobusom 35 do Beograda i prešli smo ulicu. Konačno smo stigli do Skupštine. Kada smo stigli, sačekali smo da učiteljica izađe. Ona je izašla i pokazala nam diplomu. Slikali smo se i onda ušli u Skupštinu. Obišli smo razne sobe, kao su crveni salon, žuti salon i terasa. Izašli smo iz Skupštine i otišli na Sladoled. Sladoled smo pojeli u obližnje parkić. Tamo smo se i poigrali. Jako smo se lepo proveli. Ovaj dan je bio sjajan. Sa sve razredom. Značila je nadareno dete, ono koje broji zvezde. Tim tragom zvezde brojeći možemo i do istine i do smisla. Ali ovo je rekla za nas Aleksandra Ninković-Tasić. Bravo.